Ti si mala prepelica, peci, peci, peci. Ring, ring, raj, Vojna, čekaj. Vidim se. Jel se vidite? Šmejem se. Evo me, tu sam oči, nos, usta. Pokazat ću vam ja posle, promotat ću vam ja da pogledate sebe, nego mi sad kažete koliko Dosta. košta u krsturu. Evo ti ga. Nećeš, hoćeš. Hoću, hvala. Jako je dobra. Hvala. Kako kad zađe kamenje na vrata, od kamenje na vratima kad me ne dira niko. Da nije tvoja babica išla, da smenu te da može biti plešće. A zato kamenje se ne odgovara. Slušajte, jebote, otac koji se napravio majku ti jebem u pisku. Hoćeš onaj krampu da ti razlupam glaužu, jebote, otac. Baba, Jebo, otac. baba, vidi ovo, Sufre. gle. Šta ujevi kevu? Šta ujevi kevu? Jebi mu kevu u pičku, jebi mu kevu. Gledaj, gle. Samo mene, ne. Sjodu. Lisica, Lisica, majmun, marmun, filadendron, Firadon, Dracula, pa rekao sam, bubašarba, dinosaurus, dinosauro, akumulator, ambulator, aluminium, marinija, šofer šajbna,